kad ispucamo ceo film, koje su nam sve opcije za razvijanje, što kolor, što crno-belog? Jel to, da kažem, možemo i dalje, ali ima fotoradnji po gradu, ko to sve može, vam u elitu razvijaju? Mislim da tamo i dalje rade, razvijaju, ali što se tiče crno-bele, ja ne znam ko to sve razvija, mislim da i oni isto razvijaju crno-bele, ali ja to radim bukvalno u kupatilu svoga doma. Zamračim sve živo i onda imam doznicu i sa njom se nameštam i ubacim u ove špulnice. Posle se zaliva sve to sa razvijačem i ceo taj proces. Šta je sve potrebno da bi se napravila kućna laboratorija? Znači šta sve neko mora da ima i ko je ceo taj proces od početka do kraja? Za razvijanje negativa je potrebna dozna, špulna i hemija. Dobro. Dozna, špulna, ajde samo da objasnimo ljudima šta je. Špulna je nešto na što se navlači, odnosno namotava negativ. Tako je, vi ste ga zvali puž u školi. Dozna je mesto gdje će sve to spakovati. To je kao neka tegla. Mm-hmm. Najpribližnije. Koja je crna i koja ne propušta svetlo. Pošto ovaj film je osetljiv na svetlo i na svaka trunčica svetlo može da uništi negativ. I onda kada se sve to lepo ušnira, ubaci u doznu, zatvori se. Dozna ima na vrhu rupicu koja ne pušta svetlo i u kojoj se sipa hemija. Hemija ide redosled razvijač, prekida se razvijenje vodom i onda ide fiksir. Nakon fiksira ide ispiranje, koje da kažemo je najduže. Ono, pola sata ostaviš, zaboraviš da ovaj film ima konstantan protok sveže vode i na taj način, eto, da kažem, nadam se da ste uspešno razvili negativ. Koliko vremenski treba da bude? Koliko razvijač, koliko fiksir? To sve zavisi od recepture. Zavisi od kako si hemiju napravio? Pa da, zavisi od recepture, odnosno od samog razvijača. Tako da svaki razvijač se razlikuje, ali imaju sva slična vremena. Otprilike? Tako da, da kažemo, 6-7 minuta za 400 asa. Ima i razlike s kojim si filmom, tačno. Da. 6-7 minuta razvijač. 6 minuta, ajde da kažem. Dobro, mislim da je za HC110 i za 400 asa film tačno 5,5 minuta, ali ja uzmem i produžim ga za nekih minut i onda dobijem malo jači kontrast. Mm-hmm. Ako bi ga ostavio još 2-3 minute duže, šta bi se onda desilo? Onda bi ga skuvao. Onda bi zacrnio bi ga. Mm-hmm. Onda bi, mislim, ne vjerujem da bi do kraja otišlo, ali ako ovi ljudi zaborave doznu sa hemikalijom unutra, onda goodbye, doviđenja. To kad se ispere, sipa se fiksir, koliko treba da bude u fiksiru? Opet od fiksira. Postoje rapidni fiksiri koji rapidno rade, odnosno baš brzo reaguju i traje 3-4 minuta, može bez problema da stoji, vraća se fiksir nazad, pošto može da se koristi iznova. A razvijač? Razvijač zavisi. Postoje neki razvijači koji koriste takozvani regenerator i onda posle svakog negativa sipaš određenu količinu regeneratora. I onda, da kažemo, obnovi razvijač. Ovi razvijač koji ja koristim, taj HC, posle posle svakog razvijenja ide u slivnik. U slivnik, da. A fiksiraš, šta smo rekli? On može, kažem, da se vrati i može se koristi do ne znam koliko meseci, koliko filmova može da se isfiksira. Znači, on je dugotrajni. Posle kad se ispere, šta je, koji je proces dalje? Posle ide sušenje. Dobro. Znači kad smo sve obavili što se hemijskog dela tiče, sušenje, seckanje i... Kako pravilno sušiti film? Ako hoćeš, moje sušenje je da ga zakačim na garnišlu gore sa štipaljkom i dole imam štipaljku drugu koja služi kao teg i ostavim ga. Mm-hmm. I da se suši na sobnoj temperaturi. Da, imam u stvari i agepon koji se koristi na kraju. To je čisto da bi se sva ta tečnost mnogo finije slila sa šta, kako si rekao? Agepon. Sve to. To je kao šampon. Dobro.
i služi da skine kamenac i ovi da skine sve te neke fleke koje bi ostale ovi pri sušenju. Faktički onda i prebrišeš taj film. Recimo, mokrim postupkom. Nije suvo da, da. Nego se s tim. To se na kraju dok je sve ovo i ja to bukvalno napravim. To u dozni ili? Da. Ili posle? Aha, u dozni. U dozni izbacim svu tu vodu, sipam ono kapljicu, dve kapljice Agepona, zalijem vodom, promućkam, napravi se ovaj, ono, lepa pena. Mislim, može i ovaj feri za sudove da se koristi. Aha. Tako da ovaj, nije uopšte nešto što mora da bude baš Agepon. Bitno je samo da ima da to, da kažemo, na elektrisanje, valjda ovaj, na samom filmu skine. Skine. I onda, kažem, okačim gore na garnišlu i to se lepo ovi, ono, slije sa ovi negativa. Sačekam ono da 100% bude negativ suv, naseckam i u spremice. Papir. Je li bitno da se stavi taj tegić da ga ispravi ili to... Pa da, mislim, jednostavnije tebi ovi kada budeš posle seckao da stoji taj tegić. I drugo, ako ovi, na primjer, koristiš Leica format, on je duži i onda će ovi da se uvije u jednom trenutku. I onda ti neće ovaj, ta voda koja se slivala biti ravnomerna u celom filmu. Je li obavezno seckaš da slažeš vanje? Da, da. Ne čuvaš spremic... nikad u rolni? Ne, imam spremi, pa u rolni. Ja ovaj, s obzirom na to da radim u srednji format, ako bi radio da, rolnu, nema, onda bi to bilo, gde bi, nemam kuticu. Da, nema kutica za to. Da. Tako da ovo ovaj ide... seckanje i u spremice. I onda po, svaka... po jedan ili po tri komada, kako ga? Tri komada. Tri komada. Tri komada ovaj, i spremica uvek ima ispisano ko, šta, vreme razvijenja i čime je razvijen. Aha, da imaš lepo datum, zabeleženo da. Sve. Jel imaš neki kao onaj, kako se zovu ti, gde se ono čuvaju ljudi? Registratori. E, to je registar, da. Jel, da, tu čuvaš. U tome čuvam, da. A gde mogu se kupiti, da kažem, ja ih sad zovem gaće za filmove, kako da se to zovu? Mislim da ima u kiosku. Ima, tamo da. Ima i to. Da. I to imaju sad neke ovi nove, nisu ono obične papirne, ovi, nego su nešto baš kao transparentne, super. Nisam ih još kupio, imam još ovih spremica IHI, da tako da... Ja sam, nažalost, sve svoje duše, Leica forme, sve ih čuvam onako u rolni. To je sad, znači to da hoću da skeniram... Pa da, mislim, kupiš spremice, kupiš registrator, znaš kako ovo je lepo uredno, možda staviš... Na... Možda pregledaš lepo svaki film, svaki dok sad izvadiš, dok odrolaš, pogledaš, pa nije taj, dobra, zapišeš, ako da ga vratiš, urolaš, to je baš onako... Spremica je kao parče papira, podigneš, ja im što je ona providna... Prozirna je s obe strane, možda pogledaš na svetlo lepo. Da. Prozirna je s obe strane, možda okrećeš, pogotovo, na primjer, ako imaš 100 koji ima svetlo, baciš ovi spremicu i tačno vidiš koji hoćeš i izvučeš samo tu šnitu, da je nazovemo, i ako hoćeš da radiš fotografiju, ubaciš aparat za povećanje, ako hoćeš da skeniraš, ako hoćeš da napraviš digitalizovanje, u stvari negativa, snimiš fotoaparatu digitalnim.